razbio se u 1000 komada. Na programu nije bilo ništa za mene, samo reklame i dileme. Radio, ovo je to kraj. Radio, bye bye bye. Okretali za mnom, svi su upirali prstom u mene. Ja sam neprilagođen, djevojke su daleke, djevojke su meke, djevojke su daleko od mene. Ja sam neprilagođen, ja sam Oh,